I časima ljudi, to je Igijev kanal. Danas snimamo Brawl Stars. Malo će da otvori jedan box, pa krene Igi. I svi zapratite i njega, i mene, i mene i Fiću. Mene na Umladin, na Kimitaru, i njega me Ignjac Šundić. Igi igra sa El Primom i njegov teammate je nažalost umro. Kao Igi. Sad će valjda Igi da otvori box. Exit je. I tri, četiri, sad. Otvara se pokoj. Piper i ništa. I naravno na početku coins. I sad ćemo da se zamenimo, sad ću ja da igram. Sad smo krenuli. Ja igram se da primam isto duša down. Ajde, priču nas, Ligi. A nemoj ti me crk. I evo ga, Kimijev car je upravo crkao. Teammate. Sada će se Kimi boriti sam protiv Shelly. Kimi se bori, ne udustaje i Shelly ga ubija. I Rika. Njegov tim je izgubio minus 3 trofeja. Sada ćemo igrati opet. Da li će ovaj lev da prihvati, još se ne zna. Čeka se. Ima još sekundu da se smisli, ništa. Izbačen je. Ima novog, dobio novog teammate-a. Krećemo. Oh, Colt. Colt Andrej. Evo ga drugi tim, evo nas je i malo Spike i napao. Sandy. Ovaj drugi tim nas je malo napao. Ali ja ne mogu ništa tu sam. Oh, ne. Ne, pa moj tim je ide. Umro. Ne, I ubio Kim mi je Spike. umro. I sad igramo još jednom. Ali nažalost gubimo trofeje. Mogu ja. Počeli smo. Igram opet sa Coltom, ali Dančom. Ja ću gore. Na Derila. I da li ga se plašim? I se on plaši mene. A ovde je Riko. Riko chat. Bravo, bravo, bravo. I Colt dere. Da li ću ubiti Broka? Naravno da. Da. Hoću. Evo ga drugi Colt s Coltara. O, ubili smo i drugi Colt. Što je jako bom. I mi imamo sada 10 gemza. Ostala su još 3 tima. Evo ga Primo, koji je temeljit sa Coltom kojeg smo ubili i sad se stvorio. I ne, ja sam trko. I da li će...